pričat ću za moj YouTube kanal. Pre nego što recim za moj YouTube kanal, molim vas da ostavite molim vas da ostavite subscribe i like na ovom videu. Znači, molim vas da stignemo do 50 subscribera, zato što da snimamo češće live. Od 50 subova mora da imam da snimam live. Da, znači, odmah bacite sub. Svi koji gledate ovaj video mora da bacite sub. Molim vas, brate, samo da snimam live. Zato, brate, vas molim. Počelo je ovako. Znači, ja sam želela da... Kako sam počela, odnosno snimam video. Ajmo da... Znači, ja sam želela da postanem YouTuber. I želela sam da snimam video. Da, interesantno mi je bilo. Oti ovde kući samo sedim, retko izađem na dvor. Zato sam odlučila da budem YouTuber. Da. Mislim, svima je interesantno da budeš YouTuber, brate. Na ko nije mi interesantno, ne znam šta. Samo da vidim, ne smem toliko dugo da snimam, zato što moram da izađem sa mojim drugarima. Znači, sve je počelo ovako. Rekao sam ne, hoću da snimam, nemam, da samo u kući sedim, tako dalje. I sada, došao je taj dan kad sam prvo izbacio igram Speedruff u Robloxu, ali prvo video je bilo na makedonskom jeziku. Znači, to je mnogo golema greška. To je džinovska greška, zato što ja mešam srpski i makedonski. Znači, to nekada mešam, zato što samo za pričanje ne ovako, zato što mnogo se возбудуjem kada pišem naslov videa i zato ja mešam samo za naslov, inače za pričanje, nešto tako ne mešam, nikad. Samo jednom sam mešala sa drugarima. I tako, samo drugi, svi su bili Little Nightmares. Zašto tako? Zato što nisam, ne znam, zato što sam počela sa prvu epizodu i tada sam pričala na engleski. Prvo video je bilo da first episode Little Nightmares, tako sam ga nazvao, i tada je bilo prvi put da pričam. Tako da, za prvo video. I sve su zato što sam počeo prvu epizodu Little Nightmaresa i zato sam odlučio da snimam Little Nightmares zapravo. I sada, desilo se jedan dan kad mi se dosadilo da snimam već. I onda sam sve video sam oprišao, sve ste to videli. I jednu nedelju ili 5 dana, 6, koliko je bilo, došao je taj dan kada sam se vratio i ponovo hoćeo sam da snimam. Ali sad super interesantni video, realno. I sa realno, brate.
sad super interesantno. Šta, ja samo Little Nightmare ću da snimam. Ne mi je to toliko specijalno, brate. I nije toliko interesantno, brate. Više je dosadno, brate. Tako da, i izbacio sam prvo onaj sa balonima. Ne znam šta mi se dešavalo. Znači, zanimali smo video, odnosno shorts, gdje je bio, ko je najpopularniji, taj ima 55 pregleda. Brate, to je neverovatno za mene. Ali ja hoću da stignem do 50 subova za da snimam live. To mi je najomiljenije na YouTube, da snimam live, brate. Tako da, ajmo da vidimo. I njima prvo short, odnosno nije bio video, je bilo one sa balonima kad pričao sam hello, can be friends? No. Taj sa balonima, jedno imamo smiley, a drugo imamo isto smiley, samo sa zubima i drugu facu ovako. Ako dođemo do 50 subova, nešto ću da otvaram, ali što su 100. Znači nešto 100, što je, na primjer, 100 Kinder jaja, na primjer. 100... Šta 100? 100? Ili mešam 100 čokolada, nemam pojma. Mešam 100 čipseva, brate. Nemam pojma šta ću snimati, ali ako dođemo samo do 50 subova, ti to moram da imaš live, brate, šta, trajeće 23 minuta. Ja moram da snimam do 12, 13, 14 maksimalno minuta, zato što ne mogu 15, 16, 17, 18, 19, 20, tako dalje. Tako da, nema šanse da snimam, brate, za 14 minuta 100 Kinder jaja, ali nešto drugo, na primjer. Tako da, molim vas da dođemo do 50 subova. Došao je taj dan i snimao sam. I tako, od sada snimam svaki dan. Znači svaki dan će da izađe video, ne znam koji sat, na primjer negde, nema šanse da je 5-6, možda da je 1-2, ne znam kad će da izađe, tako da od sad snimam svaki dan. To je to za ovaj video ili shorts. Tako da, malo stignem do 50 subova, brate. I to je to za ovaj video. Ćao.